Ikke stiller deg! Da bra skjer vi å snakke fra! Samme er Jar Food Devil Devil T. Lukka fool. I dag neste er nesten mekk prøvende. Gå prøve! Gå prøve. Jeg mener, hva er vanlig svære den kars? Det er Luki kars. Sveti rođen, Luka! Hvala! Danas mi rođen dan. I moje sestri danas rođen. Rođeni smo na isti dan. Da, vemo čuno. A on je stari, on je 2 godine, tako? Da, da, da. Evo ovako, šta što bih htio. Pošto prošli video smo bili kopali, puno. Čekaj, kad smo već na temi. Upalio sam game mod, jeste gorao sam, ali preživio bi jer kad sam ušao server nije bilo ona vatra. I jako mi Joel odmah dao game mod, kad uđeš na server, meni zabaguje i trebala da bude animacija, ali nije. Znači, vatra se ugasila. Ko drugo, vi još uvijek ne vjerujete da mi kopamo, nego da čitujemo. Dobro, ja ću snimiti kako kopam 2 sata i napraviti montažu toga, ubrzanu. Pa eto vam, pa možete vidjeti kako hoćete. Pa onda, šta još? I još mi ovaj svijet smo napravili zbog vas, da vi gledate. Mi ovako ne bi ni igrali. Da vi možete uživati u nečemu. Ček, pravim cool. Znam. I naprimo veoma lepo. Ima trpnem ovdje enchanting table za sada jer... Pa trp! Ne mogu da idem toliko paživo da ne crpim. Gdje sam stavio neko? Smagarcu? Ne, evo sad. I u ovoj epizodi ima da pravimo fora komo stiče od drveta, je tako? Od drveta i... Sad ću pokušati. Da, od drveta i tih gluposti. Od drveta? Od ovog do onog brda će biti most, od ovog do onog tamo, tamo će biti sigurno jedna naša farma za sada, do tamo jedan most. Gdje imamo ovako za hranu, pošto kasnije ćemo promijeniti ovo. Kasnije ćemo premesiti, a sad jer treba nam hrana, pa bit će samo tu. Kako si ti kvalak iskopao jebati? Ako si ti ugli iskopao ovdje, što je? Snimao sam sve, ono misliš sad. Pa znam, ono je 2 epizode kad smo radili. Tamo se metal ono peče, pa... Imat ćemo puno metala. Tebarem lepo, kako si, ja sam 2 šteka iskopao, ti? Čekaj. Metala. Valjda štek i pol ili 2. E, čak. Gdje mi je diamanti, evo ga. Enchantovać pik. Okej. Meni će uskoro trebati novi pik, pošto moj efficiency ima da pukne. Malo manje od pole. Dobro. Pešan čak. Imao mi ovaj kružić, zajeba, nešto sam malo pokvario. Ne znam, meni onako, meni dobro. Meni šta je lijepo. Desilo mi se već ovo, izgleda mu prašina možda upala, pa sam ja očistio ga, pa će biti okej. Ajmo sad da imamo što smo dobili. Efficiency 4, yeah! E, to je ta imam ja. Veoma brzo ima pukne, verujem. Znam. Zato imam da ga stavim u chest. Ako hoću pojega sa ovoj, barem da imaš efficiency 5. Ok, imam još. Je ogromna kula za sad. Ok. Ono što ti ostane viška levela iskopaj, pa hoću da preimenujem ovaj pik u glupost. Glupost. U glupost. Pa ja ću im dođem 30 i imam da enchantam nešto. E, imam prvo vidio ovaj kružić, morat ću je 3-4 kružić. Evo, ovo jeste Fortune 3, Efficiency 3, Unbreaking 2. Unbreaking 2. Ok, imam da postavim ove gluposti. Neću tu drvo, da se popenu. Tu. I desila se najčudnija stvar nego što smo počeli epizodu. Ja se popeo na ove fojnese bez veze, iz dosade, i slomio ovdje bio list. O, i slomio to i dobio birch. Birch sapling. Veoma čudno. Naš, kad ide G1.7, imam malo da se promijeni stvari, jer dolazi novi bajami valjda. Znam. Ali, naš komprimer ovoj piramide, jungle temple i sve to. Sad čekaj. Ok, ljudi, nastavimo. E, Joel, nastavi. Što bi se rekao? Nešto s bajama da se mijenja. Witch hut, piramide i sve to, valjda ima da im se promijeni mesto. Ili imam totalno da nestane,
Vidite, stalno im se promijenio lokacije. U našem bajemu. U našem setu, da. Sad, na primjer, ovdje nađem selo i on će se pomeriti. Da, valjda. Pisa imate. Trebalo bi to sa deci. Koliko je to retaljeno? A to dobijem nove bajame. A čekaj, ove bajame će se promijeniti? Ne. A ne. Neće bajame se promijeniti, samo ima da doda nove. Okay. Kompire sad koji odamo tamo negdje napred, dobit ćemo neko. Razumim. Imam puno novih biljaka. Imam suncokrete, znaš. Stvarno? I šta oni daju? Oni ništa ne daju, bre. Samo ti pokazuju ka suncu. Kako miš ka suncu? Pa znaš što radi suncokret, ono pokazuje sever i ovog istog zapad. Pokazuje valjda, ne znam pojma. Nije, valjda gleda ka suncu, nemam pojma. A, okej. Okay. Takvi suncokreti, nemam pojma, je to logiko. Dobit ću još neke biljke, ali ništa ne rade specijalno. Samo za ukras. Pa dobro. Lepo je novi ukras, ja sjećam kad su... Zato dobijemo neki... Kao... Neku novu zemlju. Brankastu zemlju. Znam, vidio sam to. Vidio sam na Twitteru. Nego... znam kad su saksije upale u Minecraft, tada su stvarno bile puno korišćene za ukras. Au, brate, neću da veruješ da još uvijek nemam ni... Imam tek 27 levela. Pa cool, nazad su nerfovali cool. Ne, da se nerfovali. Lijeva žamba! Daj! I nema mi još... Ubio sam ga sa ugljem. Evo ti mač. Imam dosta uglja. Da imamo, što još ima se peče ovdje, nemam ništa. Jel imamo... Okay, tu, imaš ovdje metal. I ovdje zlato i ovdje metal. Znam da imamo puno drva, sekli smo u nekoj epizodu, drugu, treću, nemam pojma. Imamo puno birch e, i to obično... to mi, treba mi taj ovog, ne, nemoj da praviš, nemoj da ga praviš. A, okej, okay, okej, okay. Dobro što si rekao. Treba ti nam ovdje. Evo ovako, prvo da napravim kopaku. Čujem kocku kako se okriće. To niko okriće. Niko ne okriće kocku, čuje se. Pa jebo to čuje se. I ja kupili smo jednu Rubikovu kocku koja je... za speed cubing. To znači... što brže dođe. Da, brzo saganje kocke. Dobro. Dobro, bomo. Ali se on napalio na tu kocku? Dobro sad, posto. Fora je... to što mi ono kupimo kinesku kocku. Ujebati, imamo tri šteka sad, ukupno. Kol blokova. Ja, najviše fora... šteka kola. Najviše fora što je većinom to sve snimljeno i oni još uvijek ne vjeruju. Ovako... daj mi... Ovako imamo pravimo most. I onda uzmemo to. Ja sam posadio ove seplike svuda, pa ako viš samo drveće da pupe negdje, nemoj se čuti. Uveći ovo, vidimo sam neki materijal. Evo ovako. To će to što pitke. Ajde spavamo. Evo sad ću. Uzmi se sve bre. Evo. Da. Hoćeš na. Taman. Fuck. Šutnut ću te splajne. Eto ga, evo sam spam. Weeeepu. Neći, evo ga. Kakav bug. Lepo spav. A, mrš. Nemoj. Sve kako mi se zaspimo. Ba, stavi krevet. I ti ga ponovno samiš. Da vidite, prošle epizode... E, da mi! Prošle epizode kad sam trebala krenemo, tako sam jedno 20 puta slomio krevet. Eto. Hvala ti lepo ćebe jebot. Ne! Evo ovako, ima napravimo ovakvu vrstu mosta. Ne vidim. Sad ću pogledati, čekaj. Samo da uzmem to. Tako. Ti zagjebaš da nemamo flint and steel. Ovako.
Sad ste ti ga zapalim, ali dobro, ajde. Tako ćemo. Okej. Okay. A si kako bi sam potrošili drva da si... Znam. Vidi, to je, brate, 3x3. Evo ako, hoćeš ti da pravim ili... Da praviš ili ja da pravim? Pošto neko mora seče drva. Pa ovako, ti imaš bolju sekiru, ti seče. Bolju sekiru, mi skuti. Pogle moju. Automatska pobjeda. Pa moji su malo, samo moje malo više. Pa to. Daj mi. Tako, spojio sam. Oh, fuck. Napravi meni novu sekiru. Hajdeš. Ja ti penis. Napravi mi novu sekiru. Pa nisi pokupio penis. Pokupio, dobro, sad ću pokupiti. Sada je kum. Hajde bre, odlepi se. Pa ti to radi, ja ti složim kocku. Nemoj seći drveće. Pa treba da mi daš pik. Eto. Ne pik, nego sekiru. Pa ti je, ja sam ti ne pravio pik. What the fuck? Se zajedno. Fail, ovo si loko i to žešće, nemaš pojma, ne igraš. Eto, radio sam prvi korak za kocku. Eto. E, denk, ja. E, to, taman. O, jebote. To mi je baš trebalo. Mrzim ovo drvo. Ja najsvojim ovo drvo. E, čaman ima mi da naprim nerd pole. Jedno pitanjce. Ne spomin kako spravi. Ne, imam pojma kako spravi, nego... bude tri dara. Moći ukrivo da napriš taj, jer vidiš kako je čudno. Ne moram. Ne mora? Ne mora. Može pravo. Aha. Ako će pravi kono se podiže malo most gore. Pa jebi ga sad, što sam ja, Picasso mostova. Da. Budi. Budi, ćale, što hoćeš. Dun, dun, dun. Jedna no. lepa vest za LOL štrebere. Izvinite. LOL je u Americi priznat kao sport. To se davno znamo. Da, znaš da sad ovi timovi, američki timovi kupuju Kineze da igraju za njihove tim. Što je? Zato su to velike pare, pa zato. Da. A samo u Kineze. Oh my god. Ne mislim da LOL je duže mnogo, ali previše da radi za to igricu. Znaš šta? Ne mislim ja. Šta je bilo? Pa, znaš kada hoćeš da staviš uspravno ovo glupost, ovaj panj. Da. E, pa nije toliko lako. Hello, što do? Zombie, creeper i govna. Se pasi kroz dole. Ne. Ne znam kako ga postavim. Čekaj, a. Da nisi mogao samo... Aj bre, pustite me da provođu. A ni, a ne cijele blokove. Nego? Nego half slabs. A, shit. Happy slabies. Happy slabies. Mm. I još jedna lepa vest. Smite je dobio kineskog sponzora. Yeah. I zašto je to dobra vest? Zato što bukvalno Kinezi 79% igraju momba igrice. To je to kao LOL i Smite. Da se oći touch momba. Šta? E, multiplayer run battle arenas. Pa da, pa to ti to. No, ba. Znaš što se meni sviđa ko Smite-a? A ne, preč, a ne su. Znaš što mi se sviđa? Šta? Kad LOL napravi neki svoj thriller, ono ubaci cinematic, grafiku, sve ekstra, ali u stvarnosti je 2D. A Smite napravio thriller i bukvalno izgleda kako i jest igrica, sve možeš da radiš to što se vidi u thrilleru. A posao ponovno ogromno drvo, jep! Šta je ovo? Kako volim ogromno drvo. Ja ne. Zabavno kad skineš jedan. A lepo izgleda i kad su više pored njega. Više kaži ogromnih mu, drva. Kaži mu da... Niko prestani, mnogo zecka. Previše zecka. Šol, ovaj kruži, čekaj. Znaš da upravo dok ja ti... Se zdraviš bre. Ma duvam u kotlić, kruži. A, znaš ti dok ja ti upravo sa pričama, Nikola igralo. Znam. Kako ide Nikola Lalu? Kako si sad uzao? Uzao je Siona. O, da bi ja znao šta je Sion. Sion je veoma, veoma jak. On može bude i tank, može i AD, LAP.
Pa ona... Ja može ovo nema, kakav Steel Tank, šta lupus? Može Steel Tank. Ma može svaki... Evo ga, nerd! Nerd fight! Nerd pa, fight! Pa milijarde, dobiješ. Fight. Ja sam vidio kako su ljudi igrali tank, pre neki dan sam igrao partiju. Pa je žakao. A sam ga zato ubio laganice. Znaš, sam bio feedovan, jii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 i